Iskreno, nakon što je održano izbacivanje u zadruzi određene Mićine igre istine, a Filip Car iznao je stav da se zadrugari plaše reakcije Zvezdana Slavnića. Vi imate lično, bojite se kad neko lupa. Mnogi se boje reakcija, bojali su se i mojih Stefanović kad lupa. Može da kaže lično mi smeti jer kad se svađati ja nisam spavao, govorio je Car. Ovde se napravila atmosfera da njemu ništa ne sve da se kaže, osim što Neca rekao smradu, šta bi njemu trebalo da se kaže po vašim rečima. Ja mogu da kažem da mi se ne dopada što je Anu izvređao, rekao je Ivan.